Dobar dan i dobrodošli u još jednom videu. Ljudi, puno vam hvala na takvoj podršci. Puno vam hvala. Od vas sam samo tražio da mi date 50 komentara, 350 prikaza i radit ću giveaway. Dobio sam 1444 prikaza i više od 50 komentara. Ljudi, puno vam hvala na takvoj podršci. I obećao sam giveaway i evo ga, sada ću raditi giveaway. Go! Znači random, 55 ljudi je komentiralo. I izvučen je Hypex. Čestitamo na Hypexu. Znači, on ima 24 sata da mi se javi na Twitter, kojega ću dolje staviti u opis. I ako se mi ne javi u roku 24 sata, poslat ću mu poruku. Ja, osobno. I od moje poruke ima 6 sati da mi odgovori, ako ne odgovori, radit ću nove giveaway. I to je to, ljudi. Vidite, random, to je random izvučeno, Hypex. I to je to, ljudi. Vidimo se u idućem klipu i čestitam Hypexu na giveaway koji je osvojio ovaj tu nož. Pozdrav, ljudi, i vidimo se u idućem klipu.